Pa pošto su moja deca izašla iz vrtića poodavno, nisam skoro bio u vrtiću Lane i želao sam da obiđem vrtić Lane, želim da obiđem i ostale objekte cele predškolske ustanove Čukajevo i da se lično uverim u kakvim uslovima naša deca odrastaju i vaspitavaju se. Mogu da kažem da sam vrlo zadovoljan ovim što sam vidio u vrtiću Lane. Želim da kažem i javno i direktorki i svima da će uvijek imati podršku lokalne samouprave, da dosta novca obezbeđujemo za funkcionisanje nesmetano cele predškolske ustanove. Ove godine 186 miliona dinara, odnosno za 2017. godinu. Prošle godine je uloženo nekih 10 miliona u kapitalno ulaganje, a sledeće ćemo najmanje još toliko. Upravo smo se dogovorili da iz vanrednih sredstava koje ćemo imati na raspolaganju negde u februaru sledeće godine uložimo u opremanje, unutrašnje opremanje vrtića Prvomajski Cvet. Čini mi se da je to objekat koji zaslužuje u ovom trenutku najviše ulaganja, s obzirom su svi ostali objekti u vrlo dobrom stanju. Ručat ćemo sa decom da vidimo i kakav je kvalitet hrane. Ja mislim da je to posebno važno za roditelje, da se ne žale ili da vide da mi obraćamo pažnju na to. Želimo da čujemo njihove sugestije. Vrtić se brine o 1250 dece Pirota. Čuo sam da ima vrlo malo liste čekanja, ali ćemo to pokušati u narednoj godini da potpuno eliminišemo. Dakle, želimo da u svim segmentima odrastanja grada pratimo naše male sugrađane i da kao lokalna samouprava kažemo jasno da zaslužuju podršku i da će podršku imati.